я не смогу до нас. Воло жо, много за мама. А я могу взять, а кого вы взяли? Кому это письмо? Тебе. Мне? Но мне да пишешь, что оно новое твое. Скажи мне, что имаешь, па да се одвојам од две републики. А, не, Божидере. Немам ја више, ни волје да причам неком нешто ко не чује. Веќе ќе биде јако да то читаш ово писма. Не пада ми на памет да читам што ти. Шта има ти да напишеш на јаде? Сведно. За тачно 3 минути.